Nov sportski objekat u Pirotu, teren sa veštačkom travom, otvorio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu je naziv projekta koje su realizovale lokalne samouprave Pirota i opštine Montana iz Bugarske. Gradonačelnik Vasić je izrazio zadovoljstvo zbog izgradnje ovakvog objekta koji će u mnogome pomoći sportskim klubovima u narednom periodu. Vrednost projekta za grad Pirot je oko 424.000 evra, gde su uključene i donacije i učešće lokalne samouprave Pirota. Ukupna vrednost projekta, uključujući partneri iz Bugarske, je 696 hiljada evra. Ako neko ima uspešne projekte u prekograničnoj saradnji između Bugarske i Srbije, to su Montana i Pirot. Evo, već sad smo imali sastanak šta da radimo i kako da razmišljamo i koje projekte da predložimo na sledećem konkursu koji nas očekuje u septembru. I mnogo zajedničkih projekata, Pirot ima preko 20, sa Montanom ima preko 10 zajedničkih projekata, ja bih vam samo nekoliko rekao, to je uređenje omladinskog stadiona, uređenje sala Doma kulture, u dve etape uređenje karaula Dojkinci, uređenje tvrđave i tako dalje i tako dalje. Sam ponosan na projekte sportske infrastrukture. Ako pogledamo ovaj deo grada, Senjak, i ako se starije ljudi sete šta je ovde bilo i šta je sada, vidjet će ogromnu promenu. Ja mislim da u oblasti ekologije i oblasti sportske infrastrukture Pirot jeste u vrhu gradova u Srbiji i mislim da je u proseku ili iznad proseka čak za mnoge evropske gradove. Od ideje koja je dugo sazrevala do načina da realizujemo tu ideju, prošlo je dosta vremena, ali sa opravdanjem mogu reći da danas zato dobijemo jedan od najmodernijih terena sa veštačkom travom u regionu. Ja ću također napomenuti da smo prvobitnim projektom predvidjeli da uradimo prvu fazu projekta, ali se grad potrudio da obezbedi dodatnim ulaganjem i realizaciju druge faze projekta. Znači da pored same izgradnje terena sa veštačkom travom uradimo i kompletno uređenje ovog sportskog kompleksa sa osvetljenjem, odnosno postavljanjem reflektora. Predsednik opštine Montana iz Bugarske, Zlatko Živkov, zadovoljan je dosadašnjom saradnjom sa lokalnom samoupravom Pirota i brojnim realizovanim projektima. Živkov je istakao da postoje dve tačke na mapi sveta, Srbija i Bugarska, odnosno Pirot i Montana, a da se saradnja dveju država ne ogleda samo u realizaciji projekata, već i u dobrim međuljudskim odnosima. U Montani je u okviru ovog projekta izgrađen sportski teren. Mi imamo mnogo prijatelji. Mi imamo mnogo prijatelja na istoku i zapadu, ali najviše u Srbiji, ovde u Pirotu. Hvala Vladane tebi, svima, Mariji Đošić, Popoviću, Nataši, Vidojku, svima koji su radili na svim projektima od 2004. godine. Ovo je moj šesti mandat na mestu predsednika opštine Montana i da znate da je ovo dobar primer saradnje i partnerstva između dva grada sa obe strane Stare planine. Posle otvaranja terena sa veštačkom travom, fudbaleri iz pirotskih klubova i fudbalskog kluba iz Montane odigrali su prijateljske fudbalske mečeve. Terenom sa veštačkom travom upravljaće sportski centar Pirot.